A pomenuli ste tu karavešticu, kako to bude? Kako se to pravilo? A, karaveštica? Da. Kad bude ovo za, za Uskrs poklade, onda to se skupe, pa nanesu slamu, upale slamu pod kuću, na kuću idu. Pali, znaš, igraju se deca, juri se ripo preko nu slamu, znaš, kako deca. Gaze milog i to, pitaju me mnogo puta, kad će babo da vine to? Kad će babo da vine to? To rekao poslednja nedelja kad bude tamo poklađujemo za Uskrs i to tak. To igraju tu karavešnicu, deci tako vučari. Lepota je bilo stvarno lepota. Idu nose balon da rakiju, znaš, idu koji si po rakiju. Igra po ovakvu dvorišta, igraju kao gajde harmonika. Kako nađu tu muziku, tako sviraju. Lepo je bilo, lepota, nego planina smo, samo što smo eto ti dalje od grad. Ništa ne možda se snađeš, eto sad kako diješ, mislim je sad ti sopa, onda kapa pa šeće. Kako vozila ne može, stalno di izađu i kako ćeš? Vidiš, zabaceno selo, zabaceno. Sad možemo. Isto ranije godine tako bile. Bile ranije godine, bile su svadbe. Pođe svadba od četvrtak Proševina, pa onda to se počinje u subotu. Svadba, pa nedelja svadba, pa onda ponedeljak se tam isplaća starejko, pa onda utora gosti, pa cela nedelja bile svadbe. To nešto imale sad ove tortove, ovo što se kaže. Jer mislim ovako ja piva, ovo nije. Pre i malo vino, pa se malo, znaš, napravi kao vino više, malo tamo trona i sakarin, to bilo starije godine, tako praveno. Aha. Rakija grejana više imala, ljuta slabo imala, rakija više što se grejalo. Eto te tako, te starejko, te kum, te deve, te... Bila lepota, eto kad bude isto ti avučari, naprave nevestu, pa onda dever, pa... Starejko, pa mladoženja, pa to svekr, pa sve krva, pa to igranka, to lepota bila, gledali ste valjda kako je bilo. A to sve muški se naprave? Pa je, imaju ženski, imaju da, muški, da budu. Ženski, da. Imaju ženski koje su u narodnu nošnju, pa koje je predeo, pa koje je pletu, pa ima. A ovdje kaže mi ovaj vaš, to vam sin, da ima krstonoše. A pa išli smo, išli pred kad bude... Trojica, pa ide, sakupi se, pa ide, uzne se, ovaj, zakiti se barjak, onda ide se kroz selo i to se peva, krstonoša, Boga moli, daj nam Bože, ba, ovaj, kako se kaže, šinik žita, daj ni Bože, ovaj, kako bi kaže, ono vino, tamo pevaju se, to idu, pa zalaze kod crkve, pa idu, pa lepota pesma. Pa u crkvu isto nosimo kolač, slavimo, ručak spremamo isto. I na Markov dan naša crkva, onda Markov dan, pa onda Trojica naša, da kažemo litije, pa onda Petrov dan isto je tak. Isto sećemo kolač, nosi kolačar koji sprema ručak, isto gosti našo selo, spremimo ručak, svako, svako nosi, pa poslužimo jedan drugoga i tako, pejenje, kolačar malo više, znači on malo da usluži gosti, da. Mm-hmm. Tako je bilo, fino, lepota bila, lepota. Pa sad, sad radno, sad je malo više skuplje, ne može kupiti sve, ti što bilo pre. Onda moraš više te ove torte, kolačite. Pre manje bilo, manje. Ja pričam o jesnajke, rekao pre, uzmemo šangarepu, pa lepo pravimo tortu. Pa onda rekao pravimo paradajz, ostajemo, rekao naj sok. Pa isto ta torta, pa onda reko pravimo čaj tortu posnu, pa pravimo, znaš, to se filuje, isto se filuje. Reko isto to samo nije bilo kaj sad. Te margarini posni, te ove druge zebanti, a pre, onako, kolači pravimo, orasi ima, jabuka ima i tako. Sad smo malo prislabi, mi ta strana naša je mnogo prislaba bila s jabuke, a ovako sad ova strana je mala više, a ta tamo po... Mi smo tamo kod banju. Do škole smo mi onda. I ja to tako, hvala Bogu. Borimo se, mučimo se, živi, zdravi. Stariji koda dosta mi smo mešeno. Sad, dete, mi nastadamo i mi starimo. Na mlađima sve to staje. Tada radimo, moramo. Šta imaš još da pitaš? Je li bilo nešto neki dan da se držao, da ne idu u vuci u ovce? Pa ima. Koji? Čuvamo se toga ranđela. Aha.
Da, taj dan čuvamo Svetog Aranđela, to je 22. ili 21. Mm-hmm. To obavezno čuvamo, pa kad bude, mora ima gi tri. Mm-hmm. Ima presvetoga Ilije jedan, ima jedan, čekaj, sad je jedan bio jesen, Sveti Aranđel, pa onda sad ima jedan Sveti Ćirik preko zime, mm-hmm. pa onda ima još jedan isto Sveti Aranđel, to kažemo mi u Veliki posti, 6. Mm-hmm. aprila, pa onda ima, čekaj, pred, da peše, 22. ili 26. jula, ima taj isto Sveti Aranđel koji čuvamo to divljinu. A obavezno to, ne smemo to da radimo ni slučajno. No ni slučajno, ja sam samo jedare posejala papriku i ovo mi je poginuo tamo u planinu. Odmah ga čeka. To je bilo i stvarno. Dalje bio to je zavedio kako je to bilo. Eto ti, divljina naiđe. Moj deda, taj stari, kad bio pa idio tamo seno terao iz brezu, sedam, kaže, vukane bili idu po nas. A ja, kaže, nosim samo jedan prut. Ali ne diram gdje, ništa. Idu, kaže, oni koračaju, idu, oni za nama, mi idemo, koračamo napred, znaš ko ide seno. To daleko u šumu, tamo možda ima, pa Boga bi, možda ima i preko 5-6 km, ima više, više od, ne od dole. Tamo pod planine, ta brezu, što pričamo. I deda kaže, idu, oni si po nama, idu. Pa ide pre godinama bili vučari, znaš, brane od te vuci, kako ti kažu, jurili je, ajduci, kako li biše. To deda pričao, idemo, kaže, ajka, aj u ajku, kaže, idemo. Deda, jurimo vukovi, idemo, neki put je nađemo, nekoga neki put ne nađemo. Idemo, kaže, tu vučari, idemo. U ajku, jurimo divljinu. Sad šta da radiš, eto tako ide tu selo. Preprošle godine Boga mi napravili udas jednem čoveku, isto dolu u Rosicu, isto čoveku dosta stoka poginula, naiđe i kolje davi, ništi. Pa šta da radimo, tako to naiđe, stok, naiđe divljina. Mora da zatvoriš, mora da pogledaš, mora da vodiš račun. Isto čobaninka ide, upadne u buljuk, upadne u buljuk. Mi smo jedan noć, jedna dole prve kuće ne čuvala ovce i doterala gdje i vidi da nema ga ovan. I ona me, ja go pitam, Mirjana bre, gdje su mi nema mi ga ovan? I ona kaže, snajke pa tu su buljuci. I nema. Onda mi pođemo tu pa tamo gdje je ona čuvala, ne smo bre vidjeli. Oni jednoga zaklali sa zvono, a jednoga sam nasrela. Tu niz brdo ide, vidi malo greban pozadi. Došao do škole tu i on do prodavnice, vidim krvari. I mi noću tražimo još, dva tražimo. Onda ja pođem, jedno toliko pručence. Niz brdo, ha, nešto samo brno ovako sine očima. A ja pa mislim, ovo mamim kak je on bio vuk. Sidem tamo do puta. Kad se ujutru vratimo, mi nađemo toga, samo daven, toliki ovan. Divljina, jednoga sve pojeli. Zostavila gdje, oni se oće igraju tako po buljuci, oće kad ide stoka, mi se sad nema. Nema, pre su bili 5 buljuka i sve ovdje. Sad nema, sad je svoje, po 2, 3, po 10, po koliko može toliko čuva. Nema sad buljuci, pre ide pa planina, pa ide pesma, dovikujemo sa brdo, vikamo, sad nema ništa da čuješ, ništa. Šta može da radi, eto ti, tako je bilo vreme, starije, eto ti. Utio smo šumu, ne smo grad, blizu do grad, daleko smo grad, šta da radimo? To se kaže, decu, gdje je njegovo mesto, tu je. Eto, ne možemo svi ni u grad. Pa da. Ne možemo svi. A jeste držali neki dan od zmije? Ovdje ima zmije u koji kraj. A, znaš kad imamo, kad čuvamo taj dan. Da. Taj dan čuvamo kad bude prvo posta nedelja Sveta Todorica. Uh-huh. E, taj dan čuvamo. Taj dan mi ne čuvamo, to je opasno. I kad bude, čekaj još Jeremiju. Uh-huh. Jeremiju čuvamo. Ta kad bude Jeremija,
Onda je komšika mi jedna, bila jedan komšija, jedno dete uzeli kao, nisi imali njeni djecu čuvano. I čega tamo viče mu, ta, što ga čuvala? Viče, Milutine, Milutine, nemoj da krpiš patike da nas se čuva. Nemoj, on, šta znaš ti stano, šta znaš ti stano? I ogrdan ode tamo u šumu da bere drvo i ona ga ujedi. I posle za Kruševac u bolnicu, beše nekoliko dana. To prije tjedan dana čuvamo od seboga nije. Ali moraš, ne smiješ, ne smiješ opavezno. Taj dan, to kuku me pre ne znamo, pa nešto deca krpe. Ne može da pođeš od njima. Planina, kamen, mora da paziš. Taj dan najčuvamo se cu Todoricu. To je sad kad bude prvo posla nedelja, ta se to Todorica obavezno ima taj dan. Tako čuvamo da ne. Smemo da šijemo, ne smemo da radimo ništa, ništa taj dan. Da čuvamo to sve poganije. A od poganije nije bilo da se čuka u neku lop... E pa, to u ti blagove smo čukali. Aha. To u ti blagove, kad idemo, bijemo to i ćemo... Čekaj, kako smo bevitali. A, jurimo... jurimo nesreću, tražimo sreću. Jurimo nesreću, tražimo sreću. I idemo za što neki pleki lupamo oko kuću. To tražimo... Jurimo nesreću, tražimo sreću. Isto i to je bilo isto. Čukamo za što na pleki, ideš oko kuću, zalaziš. To bi do duše, kad ne radimo se tu, to znači ne viđujemo. Blagovest tako isto od njega, mislim, ne radimo to i blagovest čuvamo. Blagovest i toga se to građira, to čuvamo, znaš, mislim, to divljeno najviše. Pa sad kako ne ide, mislim, u Buljuk, kad smo bili pre u Buljuk, pa onaj, onaj radi alum, koji radi taj dan, njegovu bravovcu izabira. To tačno zna gubre, kako go može zna, njegovu ovcu da da odništi. To je bilo stvarno. Boga mi. Pa šta da radiš, eto ti, tako je vremena bila. Sad to narod izumre, a to sad i, to se kaže, mislim, prekazo slave se slavile po 3-4 dana, sad mislim, slavimo koji smo mi običaje, slavimo po 2 dana, koji neko, ne mislim, ne slavi drugi dan, on slavi jedan dan i to tako. Prolazi vreme, ne staju pare, ne može narod snađe. Šta da radimo? Jel se držao neki dan? Jeste. Od grad? Da, da. Jeste. Čuvali smo kad se kaže beo četvrtak, onda to bilo za grad obavezno, tog se čuvalo. Kad bude, mislim, bela nedelja, to se čuvala pred grad, ne, to se prebranilo pred stari ljudi, nešto da li koji zađu polje, to obavezno ne da. To ne sme da izađu, kaže to ima koji, kaže siri, pa presipuje, pa onda, ono znaš što se kaže, tri. Ima, znači, sad u Veliki post ima ovija beočetvrtak, pa onda ima, tamo kad bude letos po Đurđevdan, to ima jedan beočetvrtak, pa onda za trojicu, znaš kad kaže, tamo pre trojice, ima jedan četvrtak, tri četvrtka se čuvaju, da ne bije grad. E kad bude to Vrtoloma i Đerman, i tak se mislim čuva od grad, da ne bi bio grad, tak se čuva. Viče Vrtolomo vrti udri Đermane, to je stvarno imalo. I te se čuvalo od grad. A sad to, kude koga da smatra, onaj mora radi u preduzeće, mladi dođu, mora da radi taj dan, potrebi se subota, nedelje, pre subote ne su radili, nedelje nije to radeno. Ne smeli pre, mi imamo običaj, ne smo smeli predu, pregnemo krave, ni, ni nikad ni slučajno. Sad pa ja traktor idu, radi, ali nije to to. Mi smo mi kod toga čeka, tamo ovaj devo, on kaže, jednica ona išla s mene. I viče, a vičeš, ne radiš u nedelju. Kako ne radiš kad evo deti traktor ore, kaže u njivo, danas nedelja. A traktor ti je radi u njivu. Pa šta znaš, eto ti što i narod se dosta pogubi ovako, olima ovo. Ne smatra se, viču, nedelja najviše narod uništava i de znam. Jedna moja prija pričala iz Kaonik tamo u Golovode, u koja bila kuća neka, čovjek bio tam strane zemlje. I kaže, svetlo 12 sati su pali. Svetlo preko noći, ona država kuću tem. Što bio tamo? I on mu javio, bre, kaže, dođi komšija, kaže, 12 sati ti se već nekoliko puta, kaže, gori svetlo. Ja, kaže, ujutru ne idem, ništa ti nije uzeto, a svjetlo su gasi. I on, kaže, došao tuda i čekao, kaže, eto, tri.
u Crninu došle. Sveta Nedelja, hvala Bogu, i Sveta Petka. Sveta Nedelja i Sveta Petka, mislim, Sveta Bogorodica, one tri. I one mu rekli, ti si velika, kaže, pravdinja. Kaže, pričaj narodima, ovijem narodima, pričaj, neka se ustupe Nedelju, da ne radi u Nedelju. Nedelja će ti, kaže, sve uništi. Sve će ti Nedelja, kaže, uništi, eto, gine, radi, ide. Ide narod, vidiš, stvarno Nedelje radi se, istina se radi. Točno. Rade dani, rade ljudi u preduzeću, Nedelju, ajde da uradi, ajde da posede, pohore. Eto, to je tačno, stvarno da je to tačno. Just. Da je to istina bila. Pričaj, kaže, narodima, ti si Boževan, poštoješ Boga, mi smo došli da ti, kaže, kažemo. Eto ti to. A kažete mi, je li imao neki dan da se drži od grom, da ne udara grom, da ne bije grom? Pa eto, ima, ima dušo, ima. Ima taj Sveti Ćirik, kad kažemo sad Sveti Ćirik. Možda on sad dal beše 27. januara. Mm-hmm. Pa onda isto taj, kažemo, Vidovdan i toj Vrtolomu Đevan. Mm-hmm. I taj se, mislim, da se čuo od grom. Pa onda mislim da ima, čekaj još koji beše to kad se čuo od grom. Mislim da je Sveti Ćirik, da. Pa ima onda kad bude ona Blaga Marija, znaš što leti kad kažu, mm-hmm. on ja se zevrači, mm-hmm. tak i tak, hoće tak leti da udari. Ja, kad su tu u Vukanji kad bili jadni, poginuli dva jadna deca. Dva od groma jadni. Pa posta su se dva mali brata rodili. Pa možda ima preko 10 godine, da li ima, da li nema, nema da me veriš. Mm-hmm. Sad koliko je on dva, ono, kopali smo, znaš, tamo u njivu i ono, poče da grmi, grmljavina, drmi, ja dođem kući, a malo snađe, znaš, tamo šljiva kriče, jao, kaže, što puknjava, kaže, grmi je tam na Kuzvukanju, znaš, tamo kaže, mm-hmm. na Kuzvukanju, jao, Bože, kaže, šta li je to, kaže, samo svetli koliko puca. Mm-hmm. I tako oni dva jadni poginuli. Deda tu bio, i jedan deda i čini se otac i ma, babali kako bili. Jo, jadni neće mogli spasiti. Baj, poginuli, jadni, vjerom. Ja, ovdje sam čula da neki ljudi sanjali da treba i crkve da, da se poštuju. Pa jeste, jeste, isto baba ta kad našla mm-hmm. tu crkvu Markov dan, aha, isto aha. se poštuvalo. Tu? Da, da, mm-hmm. isto te Markov dan naša crkva, to jeste. Isto ta baba spasena, ima isto mm-hmm. to piše gdje je bila crkva, gdje se nalazila, pa ima, ima gdje se prikaže, ima, mm-hmm. gdje se to prikaže. Ima kom na sam dođe tu i tu da kopa i nađe krs, mm-hmm. kopa i nađe krs. Mm-hmm. A to je ovdje baš bilo, u vaše selo? U naše selo, u naše selo, eto imamo crkvu Markovdana Brdo. A to je baba? Ta baba spasena, ima tamo piše na crkvu baba spasena. Aha. Pa hvala Bogu. A stvarno bilo. Sanjala i tu crkva se našla i krs se našao isto. Iskopa krsi. Tu se postavi crkva. Malo možeš, kaže, možeš malo da je pomeriš. Mm-hmm. Pa pričališ isto ova dole crkva kod Ribara, Svetilija. Da. Da to je bio u Boljevacku našu, tamo u Dejanice, što kažemo mi. U jedan obranik. Bila crkva Svetoga Ilija. Mm-hmm. Pa dje će tamo u šumu u planinu, nego preneli je dole. Istina, u Ribare lepše, ano kako je dole crkva Svetilija, stvarno da je lepše dole, mm-hmm. da je prenesena crkva dole, da je krso, da je to, to ranje godine koji, mislim, koga je interesovalo, mm-hmm. to video u te knjige, da je bila, kaže, tu, mm-hmm. ta crkva Svetilija u Jevremu obranik u Dejanici. Ta, hvala Bogu. Sad dole stvarno lepota, dole narod, dole, šta bi, koji bi bio u planinu, u, da izađe u planinu. E, a ne, neste bili u crkvu Svetu Bogorodicu, što se kaže tamo? Kako ne? A? Kako? U Đunis? Da, u Đunis, mm-hmm. kako, no lepota. Mm-hmm. Kao neki među u šumu, u planinu. Mm-hmm. E, ono je rani lojka gdje je našla kad idete prema Kruševcu, znaš ona slika. Mm-hmm. Imaju tu da i od ovuda ima slika. A jel ona pomaže? Ta, jel se pričalo da pomaže neka crkva? Da, u kako da ne jeste. U Sveta Bogorodica, lepa moja jeste. Ja kad odem, sad sam izgupirala, sad ne sam bila, bila sam pre godinu i po, ili dve možda bitne. U njima kad odem, odnesem krmu sa stoku, aha. očitaju mi i odmah dam mi se, krave mi se vode, a sad ne sam bila. Aha. Oću sad, doću sad, te ti nemaš, ja mislim, paru ili ne,
i da Bog tam te očitaju kako je narod tamo, kako je lepota u Svetu Bogorodicu slatku, kako je vode, kako je Bože lepote, pa zgrada namo preko potoka, pa ovamo kako je lepota. Bila sam na Poljobraniju, e tak ona slavi, tak je nađena crkva na Poljobraniju, kad otišla iz Kalnik da zavati vodu i onda go ona uzela testiju, ima sve slikano, imale su slike pre. I slike se uzna do novi i kaže, sad će da bude mećava. Ma kakva, kaže, da bude oluja, sad će, kaže, da vidite. I hvala Bogu, stvorio se. Poljobranicu, u slave, da, narod, dole, Bože, bila sam, bre, dva, tri, četiri puta sam bila u crkvu. More, možda vidi, pet puta sam bila dole. Ali mnogo pomaže, hvala Bogu, pomaže. Ja sam tela, još sam zaboravila nešto da vas pitam. Jesu išle Lazarice? Išle, išle, idu i sad. Idu sad Lazarke, idu moje unuke malečke. Stavno. Dve bile, tri mi bile sad. Imam jedna sedmi razred, jedna peti sad, a jedna drugi. Išle, išle, tri mi išle sad. I kako ih spremite? Pa ja to krpe u nepa se, u kite u krpe pa nose u krošnju. Jaja i pevaju. Lazarice, izvodite va imlje da vidimo Lazare i one žene zađu i one posle. Da vidite Lazarke kako lepo pevaju, kako lepo šetaju i kako, zaboravila sam, ja sam išla sam bila mala. Aha. Kako šetaju, kako pevaju, pa na decu mali pevaju, dete grize jabuku, jede se za ruku, aha, jo lele ručico, mamina dušico, na muškara pevaju. Ovoj, kako beše, ovo momče građanče, građanski se nosaše, građanski se opančići, na opanke praporke, na praporke remenje, na remenje kremenje, muškaru pevaju, a devojčice pevaju. Ova devojka se uzvija, hoće da se udaje, majka joj ne daje. Čekaj, ćeri jeseni, da spremimo darove, da daruješ stvatove, kumovi stvatove i znaš tako te pesme spevaju kude malo više familija. Oni gdje dadu pare, daju gdje jaja, idu Lazarice, idu dotle, idu kad ima lepo vreme, idu malo do banju. Prođe, daju gdje pare, daju gdje jaja, vole djeca. Kaže, tak mlada rodna godina. Stvarno da je rodna godina. Nosimo slavu mi, da. Nosimo djeca moja voliju. Pa idu tu pa viču piju, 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 kvok, piju, kvok, piju, kvok. Pa da deca vesela, deca mnogo to vole kad ih pričamo. A badnjak koji seče? Seče badnjak, koji kako stignemo. Aha. Jeli ja, li deca, li moj sin, koji kako stignemo, badnjak osečemo, donesemo, pa tamo pregoriju, pa deca jedno tu, jedno duda, šećer, liže se deca sa šećer, turimo vino na taj badnjak, tako. Pregori badnjak, posle pravimo one krstovi, znaš, nosimo njive, u polju pšenicu, u drveća, a mnogo bolje, da vidiš ti, jednu godinu nesam tela, nešto se neću da nosim na orasi, nešim ali, a sad sam na orasi, bili mi zmrzli prepošlu godinu, a sad imamo repo neko tako more kođa, bili dobro orasi mali. Ali, da znaš, kad znati se taj običaj, kad pečeš prase, pa ono, nosiš onaj pepo, ti nosiš pod orasi, da viš kod su bolji, kod rode bolje orasi. To je uvijek bilo da je bolje. Ono kad kažemo kokošinji Božić je 2. Januara, da mislim 2. januara. To kad ti dođe neki baksuz neće si iz vodi piće, kad dođe neki sila Boža, sila Boža. Pa eto ti, kako ti kažem, tako je to bilo. Znalo se pre, više se i poštovalo i sveci, mislim više i više se znalo. Tako mu ti rekneš, e pa ti znaš bolje. To se radi, to nije to, to, pa šta da radiš? A koliko kolača zamesite za, i za badnji dan i za Božić? Pa za Božić mesimo 2, jedan mislim uveče na badnji dan. To mesimo veliki ovako kolač, pa tu turimo za krave, pa za, za ovce, pa za svinje, pa za sve šta. Napravimo velike kotlete za kokoške, turimo pšenicu, tako pečemo, pa kad bude uveče na badnji dan, to se posedamo dole na zemlju, sedimo, to se spremi po 13 jela, možda se zamlati pa po 13 jela sprema. O, reko džabati, ono sve da obiđe, pa se peče pečenjka, pa se pravi kukuruz, se kuvaju, pa paprika se puni, pa kupu se stavlja, pa pita jedna, pa one
sad se orasti one baklave, pa to kad se tri rek mora da turi celu sobu da napuni sobu. Pa se pokadimo onda tako, pa. To se sve sednizuju, sve pa sve. Pre smo bacali o panci, tam batimo u djubaku slanu. Sad ne, sad juk, to ne bacamo. A orasi? Orasi bacamo po ćoševi, bacaju se tamo u ćošova. Bacaju se. Primali šećer, i crveni, žuti, i beo, to znaš što se to kupi, pa to svaki obilaze, to šta li je značilo, ono ja ne znam. Da snađe telo to. Šećer da primao šećer, sva razne boje, kupiš to, ko se to obilazilo, pa. Ne znam to, pa kog je bilo starine. Prekad pođemo da olemo za pšenicu s krave, to zakitimo krave bosilje, pa onda ide, oremo, oremo, tamo pomesimo pogaču, pa onda spremimo nešto lijepo, većino smo med nosili. Med smo nosili, pa preko pluktamo, prelomimo pogaču, pa ručamo, pa... Tako to bilo, zakitimo krave s bosiljak na jaram. Tako je bilo lepo, to je bilo stvarno lepo, je bilo pre. Ne smo bacali džubra, nije se... Mislim, ti je troškovi, sad veći su i troškovi pošteno. Više se i bacalo, džubre moraš, gorivo moraš, ono moraš, ovo, više. Teža ti je živo sad po doprivrednici, jeste da više teže. Ali sad traktori? A vi ste s krave? Traktori. A vi ste sa krave, da? A pre starine u krave, dok nešto traktori bili. Da, za jedan dan ga poru, za jedan dan ga poseju, zavlačiju. Pre krave, oraš nedelju dana mora da vodiš goveda, onaj drži plug, drži ralicu. Tako je su krave naučene, one idu sanu u brazu, pa se obrnu, pa same. Oru, kako smo rali pre,